Kad me ružni snovi noću bude, srce srećno je, tek kad pogreši, mrzi kad ga pustim među ljude. Još te spominjem, svako mili moj, još ti nazdravim za sreću gde god da si. Dan što počinje, precrtan je broj, čime se to ova tuga gasi. Srećo nečija, ne umem ti ja, ni da tugujem, među ljude. Ja sam od onih ličnosti koje ili izuzetno iritiraju ljude koji ih gledaju, ili me ljudi baš mnogo, mnogo vole. Srećom da su ovi drugi u malo većem broju, a ovih prvih ima mnogo, ali ih lako preobratim. Tako da sam iritantna, pamtljiva sam vrlo, znači nisam neko ko se utopi u masi i koga ćeš da zaboraviš. A kao moja karakterna osobina mislim da je temperament i doslednost i iskrenost nešto što po čemu me ljudi prepoznaju. Ti si pokvario scenariju za film o nama, a trebalo je znaj da bude srećan kraj, ne suze, ne drama. I kad sam znala da si s njom, ja sam čutala o tom, kao ni videla, ni čula, praštala ti svako zlo, sreću množila sa sto, ali nula ostanula.
Šta sam ti bila ja? Ko sam ti bila ja? Kako se zvalo ovo među nama? Ona što daje sve, što ne zna da kaže ne. Žena za jednu noć, ali godinama i tako godinama. Ti si pokvario scenariju za film o nama. Trebalo je znaj da bude srećan kraj, ne suzna, ne drama. Znala sam da voliš nju, al' sam opet bila tu. Sve šta hoćeš i šta ti treba, kao nekom polusnu bila negde između ove zemlje i ovog neba. Šta sam ti bila ja, ko sam ti bila? Zna da kaže ne, žena za jednu noć. Ja sam sve do danas ostala na rock'n'roll muzici, tvrđoj i mekšoj, znači razne varijante. Vrlo malo sam slušala pop muziku, folk praktično uopšte ne. Ono što sam zapamtila kao klinka je ono što je moj tata slušao. Moj tata je voleo country muziku i voleo je evergreen tipa Franka Sinatru i tako dalje. Tako da, eto, malo mi se to mešalo i onda kada sam ja odrastala, volela sam muziku koja je bila tvrđeg zvuka i dan danas to volim i to privatno slušam. Ne odbacujem, naravno, nisam tip koji sluša samo jednu vrstu muzike, ali ono što zapravo najviše volim i što najviše odgovara mom temperamentu je tvrđi i, pa, uglavnom tvrđi rock'n'roll. Govorim,
ja sam zaista, mislim, za svog života odradila mnogo koncerata, prvo s grupom Top 011, a posle i solo, ali tako da je to nešto što meni, mislim, je normalna pojava, što bi rekli. Ali ono što svakako pamtim, to je koncert Rammsteina u Beogradu i to je nešto što bih uvek otišla da gledam. Koncert Metallike na Partizanovom stadionu 2003. godine, to je bilo za mene konačno da dođu, jer je to muzika koju sam ja zapravo želela da čujem kako zvuči uživo, to je nešto moćno, nešto jako, nešto što mi ovde na ovim prostorima zapravo nismo imali prilike do tada da vidimo uživo. Zidu prepoznaje sto sitnica, al sa lica naša dva je spao sja. Isto jutro, isto veče, iste reči kojih nema, stanom lete. Tišina je sve glasnija, a niko da izgovori da je kraj. Gledam ženu i se ogledala, tužno da bi gledala. Kaže, nemoj da se predaješ, a ja ne znam šta. Iste reči kojih nema, stanom lete. Tišina je sve glasnija, a niko da izgovori da je kraj. Gledam ženu iz ogledala, pa mi tužno da bi gledala. Kažem, nemoj da se predaješ, a ja ne znam šta. Ja sam izašla iz benda u onom trenutku kada više nisam osjećala da mi to pripada i da kad izađem na binu da sam srećna, zadovoljna. Mi smo već među sobom bili
onako nepristupačni, udaljili smo se, previše smo vremena provodili zajedno. Mi smo 5 godina bukvalno rasli zajedno, jer tada u ta vremena mi smo radili bukvalno po 3-4 dana nedeljno, ako ne i više. Tako da smo se zasitila sam se i onda sam bila na prekretnici ili ću da nastavim sa studijama, pošto sam studirala Poljoprivredni fakultet odsek stočarstvo i htjela sam da to završim i da se tako da budem kao neki ozbiljan naučnik i to. Ali onda sam rekla, dobro, ok, ajde da probam da vidim da li ili, znači bila sam na prekretnici i onda je došlo do mene, su došle pesme kao što su Stoperka, U niskom letu, tada sam snimila Zagrli i to je jednostavno se desilo, ništa nije bilo kao svesna odluka. E, sad ću ja da počnem solo karijeru. Samo se desilo i mislim da je dobro što se desilo jer sam ja instinktivno osjetila da je to nešto što treba da počne. Svaki dan gledam u ogledalu, ista greška ponovo, u čajana ne sipam so, možda je i namerno. Jer to što me sladilo, odavno me ohladilo. Mogu ja bolje, kad isečem stvari tvoje na sitne krpice. I onda kajem se do zore, tada nemam ništa tvoje, a to mi je najgore. Sve u onoj nameri da pobegnem od ljubavi. Kada sam snimala prvi album, Aleksandra Milutinović je tada imala 17 godina, jedan divan autor, sada već etablirani i muzičar.
ali tada imala 17 godina doslovno i ja sam otišla sa svojim tadašnjim menadžerom da je upoznam i da čujem neke njene pesme. Kod nje u porodičnu kuću dole blokovima, u stan negde na 12. 13. sprat. I ona je počela da mi svira prvo pesmu Veštica. Ja sam rekla, ovo sam ja, ovo hoću. E, onda je počela svira pesma U niskom letu i meni su ovako suze frcale iz očiju. I to je nešto što mislim da svako od nas, umetnika, ljudi koji se bave muzikom, ali ne zato što vole zaradu koju muzika donosi, nego zato što vole emociju koju mogu da ispolje kroz muziku. Mislim da je to jedini kriterijum. Kada te pesma duboko negde pomeri i pronađe deo tvog života ili se pronađe u delu nečijeg života koji je tebi blizak. Mislim, nisu sve pesme, ne govore sve pesme samo o meni. Mnogo mojih pesama govore o mojoj mami, mojoj baki, mojoj najboljoj prijateljici, nekoj kolegi. Mislim, prosto mislim da je to način na koji treba da se biraju pesme. Danas smo već svedoci toga da postoje kalkulacije. Ok, ovo je za klince, ovo je za klubove, ovo je za trgove, ovo je... I mislim da je tu muzika se izgubila. Mislim da to nije dobro. Za izlazak ja nikad neću obući, a oko vrata privezak nestaće u kući. Jer danas sam vas videla i jako mi se svidela, izdaleka izgleda ko da smo ti i ja. Ali su bledi njeni obrazi i nisi rekao njoj sad kaže da sam sumorna, ko kaže da sam umorna, tek sada sam oživela, ja sam preživela. Jer danas sam vas videla i jako mi se svidela, izdaleka izgleda ko da smo ti i ja. Ali su bledi njeni obrazi,
tu haljinu za izlazak ja nikad neću obući, a oko vrata privezak nestaće u kući. Meni folk muzika nije baš mnogo bliska. Nisam od onih izvođača koji su, kako bih rekla, gadljivi na narodnjake. Znaš, nisam uopšte tip koji želi od toga da se distancira, jer to je nešto fuj, ja pripadam nekoj eliti, ne mislim uopšte tako, ali nisam na tome odrastala, to nije nešto što meni bilo blisko. Tradicionalna muzika, da, jer sam igrala folklor i volim tradicionalnu narodnu muziku, znači nešto što je izvorno. A neki novokomponovani zvuk mi nije previše blizak, moram da priznam, jer to ni moji roditelji nisu slušali. I kažem ti, moj tata je volao Evergreen. Mislim da ima nas nekoliko koji još kao odolevamo tim naletima YouTube muzike. Baš sam skoro pričala sa svojom čerkom koja to je 13 godina i ona je ta consumer, što bi rekli, YouTube-a.
njima pažnja traje bukvalno 15 sekundi, ona pusti jednu pesmu 15 sekundi i odmah šalta na sledeću. I zapravo vidim da muzika je prestala da bude za njih, za te klince, prestala je da bude lična. Postala je muzika nešto čemu moraš da pripadaš da bi se uklopio u čopor. Ja kad sam odrastala i u to neko vreme kada sam ja se bavila muzikom sa tapom i kasnije, ja i sada na to tako gledam, mislim da bi muzika trebala da bude odraz tvog ukusa, tvojih emocija, tvog temperamenta. Baš posmatram i baš analiziram, jer je to bitno meni za moj posao, koliko traju hitovi, YouTube hitovi za klince do 15 godina. Bukvalno 15 dana imaju maksimum rok trajanja. Jednom vetar ime tvoje izgovori, poći ću po prvom putu koji mi se otvori. Neka me prvi koji hoće kao lutku navije. Sreća je slepa, ona samo prati tvrdo glavi. Svi su bolji sve ih do jutra zaboravlja. Ne smeta mi, sve su prave, sve su dobre da ih ostavljam. Interpretacija jeste nešto što je tvoj lični pečat. Zato muzika ova nova i nema, osim pojedinih, moram da priznam, ima nekoliko izvođača koji mi se dopada kako rade taj novi neki fazon,
Ali uglavnom ovo što je obrađeno kompjuterski i gde su svi vokali provučeni kroz efekte kompjuterske, odmah da se razumemo, i gde se ti vokali i melodije crtaju zapravo u kompjuteru, a ne pevaju se, one nisu lične i tu nema interpretacije. Svi zvuče isto. Mislim da je izuzetno važna interpretacija jer je to tvoj lični pečat, to je tvoj lični doživljaj neke emocije, to je način na koji izgovaraš neku reč, način na koji otpevaš neki vokal, način na koji šapućeš, način na koji ispričaš priču pesme o emociji u toj dotičnoj pesmi. Nemam pojma, mislim da se sve nekako svelo na to da li je hit ili nije hit, da li će da prođe u klubovima ili neće da prođe, to mi se ne sviđa. Cigarete, zatvaram vrata, spuštam roletne, dok sa sobom pričam, dodirujem mrak. A ti si obuko noć ko odelo, odneo dušu, ranio telo, otrovao sve što je moje, stvari loše stoje. Samo da znaš, sreća se promeni. Kad su živi nastupi u pitanju, ja sam izuzetno dugo sa bendom sviram. Ne mogu da nastupam na matricu i sa dve igračice, prosto moja muzika nije takva, mora da se svira.
Tako da je meni uvek zanimljivo sa muzičarima i stalno putujem sa muzičarima i to je prosto, ja kad stanem na binu, mislim da budem iskrena, ovo sada i novine i ono, televizije, meni to najneomiljeniji deo mog posla. Najomiljeniji deo mog posla je studijski rad i kad izađem na binu da komuniciram s nekim ljudima. Mene pukne nešto kada izađem na binu. Ti kada izađeš i kada osjetiš tu energiju, ja se uvek, mene nešto, stvarno me udari nešto. I onda vrlo često tvoje kolege novinari koji zapravo pišu o meni već godinama, da me nikad nisu videli na sceni. I onda sam nekoliko puta doživjela da su bili na mojim koncertima i da sam, kakvu ti energiju imaš. I kažem, da li ti o meni pišeš već godinama da zapravo ne znaš kako ja radim suštinski svoj posao. Ti o meni pišeš ne kao Goci Tržan, nego pišeš o meni kao muzičaru, jel? Nema tu vežbanja. Ti energiju tu kad izađeš na binu ne možeš da navežbaš. Ili je imaš, ili imaš komunikaciju s publikom, ili je nemaš. Međutim, znaš, onda dođeš u situaciju da uđeš na socijalne mreže s ufazonom kao šta vi, matorke, kao se, mislim, kako bih ti rekla, živa sam, još umrla nisam. Rođena